Došao sam sa bermetom crvenim i belim i sa bermetom od tartufa koja je neka nova priča i radim je po narudžbini za Holanđanina. Tu je Brkina rakija i Ljiljin listić. Malo sam parče stola dobio pa nisam mogao sve svoje proizvode da iznesem, ali i ovo dovoljno da se napravi jedna degustacija, da ljudi probaju bermet, oni koji nisu znali šta je to, da osete ukus, da jednostavno odu sa ovog sajma sa jednom lepom pričom i jednim lepim utiskom u ustima o karlovačkom bermetu. Ja sam u toj priči evropski, srpski i kraljevski šampion, pokupio sam sve diplome što je moglo da se pokupi na ovom terenu i šta da vam kažem, mislim, moja mala figurica je pre 3 godine bila suvenir Srbije na Oplencu, pre 2 godine sam dobio turistički cvet za figuru sa 2 čokanja, a ja sam onda cvetić, mislim, u toj celoj priči. U belom bermetu imate 15 trava, začina, u crvenom bermetu imate 22. Crveni je za nijansu kompleksniji, malo je i slađi na neki način. Sad, da vam kažem iskreno, ljudi vole, neko kaže voli beli, neko crni, ja u zadnje vreme ne biram, mislim, uopšte, nisam probirač. Sve zavisi od ukusa. O ukusima ne možemo da raspravljamo, jer neko voli slađe, neko oporije, bermet ima tu jednu slatku notu, pelin je tu negde provejava, ta neka gorčina kad vi to progutate, pa posle, ajde da kažemo, minute jedne, onda osetite tu gorčinu pelina, ali, kažem, ne sme ni jedna od trava začina da bude dominantan u toj priči.